Dobrodošli na kanal Fighter. Pozdrav iz ravnog Srema, ne znam da li je svinski ili vinski, to će nam objasniti. Između svinskog i vinskog. Da. Naš gost je vama vrlo dobro poznat. Mihajlo Mile Ulemek. Dobar dan, Mile. Dobar dan. Evo nas u Pazovi, u Miletovom domu. Gospodine Mile, s vama možemo da pričamo, da počnemo i ovako i onako, uvek spremni, rođeni spremni. Ajde da krenemo, pratite situaciju, ajde da krenemo od aktualne stvari. Kako gledate na ovo što nam se dešava? Pa vidite da vam kažem, ne dešava se samo kod nas, dešava se u celom svetu. Nigde nije dobro. Eto, dva bratska naroda, Rusi i Ukrajinci, isto se tuku. Mi smo se tukli do juče. Da li smo mi ovo sve zaslužili, ja ne znam. To je po meni malo viša politika, mislim na Kosovo, jel? Ali ja mislim da nismo zaslužili. Mi kao narod zaslužili su naše političari koji su vodili pogrešnu politiku. Jer mi od 90. godine, da se mi nešto ne lažemo i ne varamo, od 90. godine mi ne vodimo pravu politiku. Mi od 90. godine nemamo pravog čoveka. Svi će mi sad kazati, pa evo Vučić je pravi. Jeste za neke stvari pravi. Ali i on nije dorastao ovome. I ovo ko zna na čega će izaći. Milošević je 90. godina bio to jedini čovjek koji može da nasledi Tita. U pravu su ljudi kad su to govorili. On je nasledio komunističku partiju, mislim na SPS i na Miloševića, nasledio je komunističku partiju kompletno i politiku i znanje i imovinu. SPS je nasledio, znači, komunističku partiju Jugoslavije, samo što se posle Jugoslavije raspala, jel? Ostalo je ovo malo Srbije. Na kraju ćemo po tri šljive svi stati, jer ne možemo pod jednu. Ipak nas ima malo više, ali ne toliko mnogo. Znači, taj Milošević, s njim je krenuo naš raspad i naša propast. On je nas doveo... U startu nije postavljeno. On je nas doveo do toga da mi kupujemo benzina flaše. Mi smo kupovali nekad vino na buradi, a posebno kupovali benzina flaše. Njega, on je zamislio sebe kao doživotnog predsjednika, jer je odmah posle Tita postao on, zamislio sebe kao doživotnog predsjednika. Njemu je bila važna njegova mira i njegove dvoje dece. Ostala deca srpska nisu mu značila ništa. Koliko je on bio Srbin, i to je pitanje. I to je pitanje, ne kažem da on nije bio Srbin, ali koliko je bio pravi Srbin, ono je. Jer nije to samo kazati ja sam Srbin. Nije to samo kazati ja sam Srbin. Treba poštovati taj srpski koren, treba poštovati, evo danas je Sveti Sava, treba poštovati i tog Svetog Savu. Mi imamo jednu lepu istoriju koju možemo da se ponosimo, ali je polako urušavamo. Mi polako, ali sigurno, kad moram tako da se izrazim, seremo po toj našoj lepoj istoriji. Jednostavno, pričamo o svima, sve i svašta, mi smo glavni kritičari u svetu, mi bi ovako, mi bi onako, a kad do nečega dođe, truba, gde god smo počeli, tu smo izgubili. Kad je krenuo taj prokleti rat u Jugoslaviji, nas je lovačko društvo istaralo iz Slovenije za par dana. Lovačko društvo nas je istaralo. I jače lovačko društvo. Pa, nije baš... nije mnogo ni tako jako. Da. Nije mnogo ni tako. Zbog čega je to bilo? Zato što je u jugoslovenskoj vojsci bilo svega i svačega. Da je taj Milošević iz tog momenta kada je video do čega će doći, da je on prvo, ne mogu ja da kažem da je mogao da rašisti, ali je mogao da pozove prave srpske oficire pa da kaže daj da vidimo sastav toga, daj isključite malo
te Mađare, te Hrvate, te ove, mogao je da zavede neku vojnu upravu, da sačuva tu Jugoslaviju, jer bez obzira na sve, koliko meni neko rekao da ja nisam u pravu, da li jesam, ali ja sam više živio u Jugoslaviji nego u Srbiji. Jugoslavija je po meni bila lepa. U Jugoslaviji se lepo živelo. Tito kao Tito je bio džukela koja je gledao najmanje da da srpskom narodu, jer i tada smo imali loše rukovodstvo. Svi su se uvlačili Titu u dupe i Hrvatima i Slovencima, da kažem Stanitu Dolancu i ostalima. Jedina prava opozicija Titu je bio Branko Pešić, koji zaista je imao srce lava. Čovjek je rođen u Zemunu, čovjek je voleo svoj grad, voleo taj Beograd, voleo Zemun, više Zemun nego Beograd. On je jedini smeo Titu da kaže ne može tako nego ovako. Jer kako je Tito napravio put Beograd-Zagreb, tako je htio da pravi gazelu sa lopatama i sa oruk. Kaže njemu Branko Pešić, druže predsjedniče. Ne mogu ja sutra nikog pozvati na odgovornost. Ono što smo mi zemlju izravnali, asfaltirali, pa ako neko sleti iz druma, nije to strašno. A šta ako pukne ta gazela? Ja hoću da imam čovjeka koji će potpisati da je to sigurno, da je to... I bilo je, drži, potegni ovo ono, na kraju je on uradio kako uradio i dan danas koristimo tu gazelu. I dan danas je koristimo. Dugo godina je vlast nije sređivala. Dugo godina. E sad je konačno, jer ona je bila urušena skroz, sad je konačno sređena, ali ti jako dobro znaš da je to davne godine ona rađena. Evo, tek se sad primećuju zagušenja. Znači da je on ipak računao koliko će kola. Ovi danas grade puteve, danas ga izgradi, sutra vidi da je put mali. Pa računaj 20-30 godina unapred da će taj put, da će kroz njega morati da prođe ne milion koji danas prolaze, nego 3 miliona, pa ga malo proširi, malo ga uradi. Drugo, kvalitet ovih puteva su strašne. To je toliko nekvalitetno, to se toliko nekvalitetno radi da je to strašno. Evo, ja ću sad spomenuti samo ova brza pruga. Ja o pruzi ne znam ništa, ja sam se najmanje vozio vozom, imao sam sreću da je 68. godine kad sam došao iz vojske da me otac kupi kamion i tad sam se u svoje, da kažem, vozilo, redko kad sam koristio autobus i voz, jako redko. Znači, o pruzi neću ja da raspravljam. Ja znam da je jedan od ministara uzeo velike pare na brzoj prugi i odjednom nestao, jel? Onaj Zelenović, nigde ga nema, ali se ovaj dio je lepo i baš ga briga. E sad, znači, o pruzi neću pričam ništa, ali hoću pričati o nadvožnjaku. Kod nas je morao da se radi nadvožnjak. Svuda gde je moglo da se uradi, radio se podvožnjak i to je sigurnije i bolje. U Inđiji, recimo, se radio podvožnjak i šta ja znam, Čortanovci i to, ali u Pazovi se radio nadvožnjak. Ja bih voleo da se odvedem tamo. Prvo, nadvožnjak nikad javno nije pušten, radili smo Kinezi. Jedan moj prijatelj ima tehnički pregled kod samog nadvožnjaka, ja sam često odlazio tamo, imam tako te krševe koje vozim, ja i deca, mislim na vozila putnička i onda idem na tehničke. Ja gledam, oni radnici, to šeta tamo, to niko niš ne radi, to je odužilo se, 6 mjeseci se duže radio nek što je trebao, na kraju kad je pušten. On evo već ima za 6 mjeseci, ima već na 5-6 mjesta koje kakve ulegnuća. Baš sa te strane gdje je tehnički pregled, vidim neka ploča stavljena, šta je to? Kaže, to su stavljene, se ne vidi da je puka. On je već na sredini puka. Znači, most koji nije završen, on je pušten.
koji je nekvalitetno urađen i koji, ne znam, ali... Nije se čulo da će neko zbog toga odgovarati. Ne, kako odgovaranje, kako odgovaranje. Pa su podeljene, kako nema tu odgovaranja, niko u ovoj državi ne odgovara ni zašto, niko. Evo ti samo jedan podatak, ministar vojni Davinić, 14 krivičnih prijava, 14 puta je išao na sud, nigde nije odgovarao, svuda je oslobođen. Jako mnogo ministara, bivši, sadašnji, je povlačeno po sudovima, niko nikad odgovarao nije. Ja ne znam da je jedan političar koji su uzeli mnogo para, jedan je valjda sad bio u zatvoru nešto kratko. Ali jedino što pamtimo u Slobino vreme 90-ih su ona dva ministra nešto zakupali pare u bašti. To je u Slobino vreme, to je u Slobino vreme bilo, kaže Sloba je naslednik Titov, Sloba je sebe zamislio kao malog Titića. I u Slobino vreme je to još moglo da prođe, ali je on video da od toga nema i on je pustio, što kaže Velja, da kraduckaju, samo što u njegovo vreme se jako mnogo kralo, nije se kraduckalo, Velja kaže da je on kraducko, nije on kraducko i Velja je krao i kod nas nema kraduckanja, kod nas se još uvek, ja ne znam, dokle će ova država izdržati, nju svi živiše rupaju, otimaju i kradu, ona i dalje postoji, odakle je taj izvor para. To se ja stalno pitan, nisam ja balavac. Jer vidite jednu stvar, ja sam počeo život kao metalostrugar. 3 godine učio zanat kod Marka Mirkovića kao metalostrugar. Nisam voleo taj zanat, posle vojske otišao u vozače, otac mi kupio kamion. Ali šta hoću da kažem, ja za te 3 godine, dok sam učio zanat, ja sam upoznao dosta privatnika u Staroj Pazovi. 63. do 66. znači sam učio zanat, već Stadija Pazova imala par hiljada privatnih zanatlija. Ljudi su počinjali u Novoj Pazovi u švapskim štalama. Jako mnogo plastičara je bilo. Plastike, da. Jako mnogo plastičara i... Mnogi se ne sećaju plastični mašina, oni ručni na natezanje, koji su pravili dugmadi, recimo svi ti dugmići na košuljama i šta ja znam, pravili dugmadi na te i šta te sitnije. Posle se prešlo na veće mašine koje su dovožene iz Nemačke, čak smo i mi radili neke mašine za plastiku, Morando i šta ti, ne Morando je ovaj Strug, Ada Potis je radila neke strugove i radila posle i te mašine i šta ja znam. To sad nije bitno. Hoću da ti kažem da smo mi tad već imali par hiljada privatne zanatlija. Ljudi su počinjali iz jedne štale. I sećam se jednog slučaja, bio je predsednik opštine Smuđa, čeka Sreta Smuđa, koji je tu Sremac bio i koji je i dovuko sve te ljude, u Beogradu je bio porez 30-40%, u Staroj Pazi 20%. Odeš kod Stane Čulić, da overiš račun, ona ti overi, odmah skine 20%, to ide u opštinsku kasu, ono drugo ti naplaćuješ i nema problema. Znači ti koji god proizvod treba da praviš ovaj telefon, da ga liješ, ti kažeš, ha, toliko materijala, toliko alat, toliko ovo, struja, 20% porez. Ubaciš i kažeš, ovaj ne mogu da ga napravim ispod 100 dinara. I on ga praviš ga za 100 dinara i napraviš ne znam koliko, hiljada komada, miliona komada, to iznosi toliko novaca. E sad ti si isporučio robu, šalješ račun za naplatu, ali pre toga ti poveravaš taj račun u opštini Stara Pazova, Stana ti udari tamo klauzulu i skine 20% i kad stignu pare na račun, odvaja se 20% idu u opštinsku kasu, 80% idu tvojoj firmi. To jest idu firmama, tad su, da ne bi ti se pojavljivao kao, ili ja kao Mile Ulemek, bila je Vojvodina kombinat, zanat, produkti, šta ti ja znam, preko njih se, i oni su uzimali neka 2-3% za to, razumeš? I to je sve bilo regulisano,
Niko nikom nije ostao dužan, niko nikom nije prevario. Mi smo imali 5.500 privatnih zanatlija. Svaki zanatlija iz te nopazovačke štale je polako, jedan po jedan pravili manju radionicu, pa veću kako se razvijao, na kraju počeli da prave hale. Prvu halu je napravio Čika Steva Golić, je napravio prvu halu na ulasku u Novu Pazu, on je bio jedan od jači privatnika. Plastičar. Pa on je radio creva. On je radio creva visokog pritiska. Tu ima i gume, tu ima dosta strugarskog posla, inače on ima strugove. Čika Steva je bio jedan zaista pravi čovjek. Imao je i dobre radnike, poslovođe on bio neki Žuća, ne znam da li je živ, ali jako dobar strugar i dobar radnik. Ujedno je alatničar, ne samo strugar, nego je alatničar. Radio je alate strašno. Čika Steva je među prvima u Staroj Pazovi, čak mislim prvi, napravio halu i posle su ljudi. Danas, brate moj, vidiš čovjeka u kafani, ni znaš ko je, ni šta je, došao je u Pazovu, kupio je 3 hektara zemlje, sutra niče hala i radi se. E sad, ja se prvo pitam, odakle odjednom toliko, jer da bi ti napravio jednu halu i da bi ti kupio mašine i napunio tu halu, to treba par miliona. Za Švabu nemam ja pravo ni da kažem ni ovo ni ono, ali ima mnogo i ti naši na koji se otvara. Što bi rekao, jednog momenta je onaj Sarapa, voditelj, tvoj kolega, jednog momenta je pitao ovoga Čovića, okle pare. Tu se velike pare vrte, a posla malo. Pola tih hala su, sad kad se budete vraćali u Beograd, kad prođete do autoputa, levo i desno, pola tih hala su prazni. Pola tih hala su prazni. A kad je bilo ti 5.500 privatne zanatlija, svaki je imao najmanje 3-4 radnika do 50 radnika. Svaki je imao. Znači svaki je imao 3-4 i svi su imali lepe plate i dobijali na vreme. I dobijali na vreme. I bila plaćena i struja i voda i sve. Danas nikom niško ne plaća ništa. Ja znam par ljudi koji su milione dugovali za struju, pa su se sami priključivali, pa im dolazili iz elektrodistribucije. Bio je neki Milan Končarević, direktor elektrodistribucije u Rumi. On je recimo za te velike, nije direktno on, nego njegovi ljudi, ovaj duguje 2 miliona za struju, on da 500 evra i ceo mesec ga ne dira, ne isključuje ga. A gazdinstvo ili tamo neki u stanu duguje 4-5 hiljada, oni ga isključe i ostane bez struje. Ne, u ono vreme kad se skidale ti 20%, bila je mnogo uređenija država. Bila je mnogo uređenija država. Ovo sad sve, ja ne kažem da nije dobro. Dobro je da uopšte ide sve napred. Jer kada bi čovečanstvo težilo unazad, onda bi ugradili u auto, bi ugradili 5 brzina u rikverca, 1 napred. I svi bi ostali u sojenicama i onim, kak se zovu, one lagumima. Ne kažem da ne treba da ide napred. Ali nemoj ti sad meni elektronski da ja zakazujem kad ću biti bolestan. Evo to prvo. Ja moram da zovem, odem u stvari na šalter tamo, treba mi lekar, kaže ste zakazali. Šta da zakažem? Ja sam juče bio zdrav. Ali ja imam 76 godina. Imam 76 godina. Sutra nije mi dobro. Unuk pod ruku ili sin, zavisi ko je kod kuće, ili čerka, ded ukole kod lekara. I ja ovdje, tako jeste zakazali, šta te zakazujem? Tražim neke papire, jeste vi zakazali, šta te zakažem? Znate vi to elektronski.
Kako ja mogu elektronski s ovim? Ne mogu. Ne mogu. Jer, gospodo, mnogo više je u Srbiji stari ljudi nego mladi. Ajde da mi malo sačekamo da mi stari odem u jednosmernu ulicu, pa vi nama otpevajte ovim šorom više proći nećeš, pa kad završimo s tim, onda vi, brate moj, koji ste rođeni 88. 90. 95. počnite, brate, online i šta ti ja znam, elektronski, jer sve to ne valja. Evo ja sam sad vadio juče jedan papir iz katastra, tamo je sve zabrljano. On nekad se lijepo odšao u katastar, odneo si ugovor, to je zavedeno tamo i nema problema. Sada je to sve u sudu. U sudu ne znaš šta se dešava. U zdravstvu ne znaš šta se dešava. Ova gospođa Grujičić, to je jedna veliki stručnjak. I šteta što je ministar. Šteta što je ministar. Ona će sada provesti u ministarstvu 10 sati, neće se, a ona je potrebna u zdravstvu. Da. Jer ona je lekar jedan od najbolji, među najboljima. Nemojte takve ljude gurati u ministarstva da oni prodaju pamet ovo, ono, kad tako moram da kažem. Pustite te ljude, nek rade svoj posao. Jer Grujičićka je jedna lekarka naopako. Ona sad objašnjava, počeli oni za jednomesečno da se zakazuje za specijaliste, za ovo ono. Ne, sad može svaki dan, ona sad objašnjava i vadi, da ne kažem trnje odakle, jel? Ne, brate moj, ja sam 10 godina proveo u domu zdravlja kao vozač. Odvedem lekara, odnesem uput. I svaki taj pacijent koji je bio u mom sanitetu ima prednost. Jer ne bi ga stavljao u sanitet da možda ode sam. Znači, kad sam ga ja odvezao, ja ga uvodim kod specijaliste sa onim uputom i sa nalogom, uvodim ga, lekar ga pogleda i kaže, lekar opšte prakse je pogrešio, nije ovo Mile za mene, recimo odvedem kod interniste, nije to za mene, to je za hirurgiju. Ja ovde, i on napiše tamo, ja odem na hirurgiju. Ali uglavnom u toku tog dana, taj pacijent koga sam ja doveo, u toku tog dana on je stigao kod onog lekara koji treba njega da leči. Ovo sada, ne, nije to tako, nego ovako, drži, ne daj, kuca. Sad ja pričam sa doktoricom, objašnjam, ona ne gleda u mene. Ja sam išao kod jedne doktorice, dobro ne znam da kažem, kod doktorice Tabaković. Došla je žena sa Kosova, udala se za tu našeg jednog vojno lice. Pošto je on penzionisan, došli su tu u Staru Pazovu, on je rođen Pazovčan. I sad, hajde, tu je u srpskom kraju, je od Srpske crkve pa do kraja ulice, to je takozvani srpski kraj, tu sam ja odrasto, tu su i oni, i sad računamo, ajde, poznajem tu ženu, idem kod nje. Već sam tad bio u nekim godinama kada meni treba izmeriti pritisak ovo ono. Ona je mene 2 godine mi prepisivala lekove, 2 godine ona meni nije izmerila pritisak. Jednog momenta mi je bilo loše, ajčka Mila da izmerimo, da izvadimo krv, izvadila krv, pogleda, a u kaže, vama je šećer visok. Ja ti budem iskren i ne znam šta je šećer, do tada nisam ni znao šta je šećer, kakav šećer, jebome šećer. Evo, kaže, ovo što je ovde 10, to je, pa šta treba? Evo, sad ti ona mi da aparat za merenje šećera, ne da mi lek nikakav. Ja izađem napolje i naiđem na jednoga koji je šećeraš. Otkud ti, šta je, ja mu kažem. Jebem ga, rekao, nabio sam šećer, volim, ajde, šećer ne ide samo od slatkog, ide je od 1000 stvari, jel? Nabio sam, rekao, šećer u pičku, matru, šta ti je dala? Pa dala mi da merim. Pa šta ti je dala od lekova? Pa nije mi dala ništa. Koliko ti nije dala? Koliko ti je šećer? 10. Ništa ti nije dala, nije. Kaže, ona nije normalna.
Ja odem kod druge doktorice Takač i kažem, reko, vidi, bio sam kod Tabakovićke, ona meni ispriča. Kaže, pa kako tečka Mile nije dala, pa daj odmah gluformini, šta ja znam, koji je opijem i danas, jel? Hoću ti kažem, ona je kucala celo vreme, nije mene ni gledala, dala mi aparat i kucala onaj kompjuter, nju ja ne zanimam. Šta će ona meni meriti pricak, šta će ona meni davati? Ja nju kao pacijent ne zanimam, njoj je važno šta će ona tamo ukucati i koliko će ona dobiti od onoga što prodaje lekove, koliko će dobiti posto da prepisuje te lekove. Znači, sve je dobilo neku normu, ne znam nija kakvu, sve je to sad nešto promašeno. Ja sam se divio tim lekarima, tom Nikoli Deklevi, toj doktorci Vujnović i šta ti ja znam. Danas ja, eto, sem te gospođe Grujičić, ja ne mogu da kažem, ej, ovaj lekar dobar ili ovaj... Oni jednostavno, njih ne interesuje pacijent. Njih interesuje samo... da zapiše, oni bebe, jer bilo sad čitavo sranje u Beogradu, bebe ne vakcinišu, ni šta ti ja znam. Mislim, jednostavno u državi ne radi niko ništa, to jest ne radi onaj za čega je plaćen, nego on vodi politiku i on, naš, mi na Kosovu, šta na Kosovu? Šta na Kosovu? Kosovo je čista prevara, brate moj. Mi upumpavamo pare na Kosovo, bacamo pare na Kosovo, pare koje ode na Kosovo, pola se vrate nazad, podele se ovde među ovima. Ja znam, samo u Staroj Pazovi ima par Kosovara koji su došli puni novaca. Pa ti ako bežiš, ne možeš ti doneti milione. Mi sad samo pričamo o Kosovu, kako je bilo na Košarama, kako ćemo mi to odbraniti, kako mi podržavamo, šta imaju one od naše podrške. Šta imaju? Šta imaju? Tuku i ubijaju i, brate moji rođeni, daj da vidimo što nije strašno ni ratovati. Pa bolje ako treba da umrem. Bolje da umrem danas, nek da me mučiš do sutra, prek sutra. Bolje da umrem danas ko čovek, nek da me mučiš do sutra, prek sutra. Šta je to bombardovanje? Je bilo koliko? 90 dana. Pa nije cijela Srbija izginula za 90 dana, jel da? Uostalno ona živi opet. Onda je osudio, posto ga ceo svet je osudio to bombardovanje, pa neće nas ponovo bombardovati. Šta mi sad, oni tamo ubijaju i pucaju na naše ljude, mi smo stavili vojsku s ove strane, ma uđite 5 metara 10 unutra, najebite se matere prvim onima tamo, što stoje tamo, pa da imamo šta je? Da im pokažem da možemo da ratujemo. Ali gde? Šta mi sad, koga mi sad podržavamo? Podržavamo tu sirotinju, a oni, brate, koji su u politici, oni šamaraju pare i baš i briga. Ona Rada Trajković sedi tamo i uzima para. U čega ona živi? Živi od Srbije, brate moj, što laže i što i par njih takvi, pa i ovi, sa što su na vlasti, nisu oni ništa bolji. Ni oni nisu ništa bolji, razumeš? Ja znam, dolaze tu u Pazovu, da ne govorim gde dolaze. Ima tu sad neki što je napravio i hotel u Surduku i napravio ovde neki kafić, navodno otvorio milicajac, da ga ne dira niko. Odakle pare? Okle te pare, što kaže Sarapa, okle te pare. Sve je to sam Boži lopovluk i krađa. Tako da, uopšte situacija je ovde... Laž je to da mi lepo živimo. Ako ne možemo da se nadamo, možemo bar da se sećamo. Mile, vi svašta sigurno pamtite. Profesionalni vozač, ugostitelj, ratnik, pukovnik, savjetnik. Još početkom 80-ih se postali ugostitelji. Tako je. I tada... Od 70. do 80. sam... radio u Domu zdravlja kao vozač i 80. otvorio kafanu kod rođenog brata pokojnog Branka u Vuka Karadžića. I često u priči spomenete, kod mene su dolazili gospoda kriminalci.
Jesu. A ne ove neke, da ih ne... Pa nisu to bili kriminalci. Da, izraz. Vidi, nisu to bili kriminalci. Prvo, bili su velika gospoda. Drugo, ovo sad što kažu žestoki momci. Da. Ne, ono su bili žestoki momci, ovo su sad kriminalci. Ovi su spremni i za 1000 evra da ubiju babu, da upadnu u kuću, oni to nisu radili. Ljuba Zemunac je bio jedan, Ljuba Zemunac je bio jedan veliki gospodin, Rade Ćenta je bio jedan veliki gospodin, Arkan je bio jedan veliki gospodin, Darko Ašan je bio veliki gospodin i da ne ređam ja njih. Ašan je u Krnješevcima. U Krnješevcima je bio. Nažalost, ubili ga u Beogradu u njegovoj kući. To su bila velika gospoda i to su bili žestoki momci. To su bili žestoki momci. Ovo sada, uvate pa tuku, ne znam, ovog tuku, onoga, melju i ubijaju i vešaju i... Kako ste ponašali, recimo, evo, Ljubo Zemunac, kad dođe u... Ljubo Zemunca je doveo kod mene u kafanu, 80. i neke godine, je doveo profesor Dejan Pavko, koji je danas živ, koji je bio veliki kockar i inače i profesor. Kako se on s njim upoznao, ja ne znam. Bio je neki problem sa jednim mojim prijateljem Lalketom, koji je tamo po Novoj Pazovi zajebao sve redom. I sada bi Lalketa spustili na zemlju, oni dovedu Ljubu i dovedu Lalkete, dođe njih 5-6 i počnu sad Lalketa da maltretiraju i da ga zajebavaju. Jer on zna ko je Ljuba? Pa zna on ko je Ljuba, ali nije toliko... Ja tad nisam, konobar poslužio pića, sedio za svojim stolom, oni su znali kod koga dolaze i šta, i tu je ta emisija završena za par sati, su oni tu bili preko dana. I tu su oni i pojeli i popili, Ljubi se svidelo kod mene kafana, svidelo se jelo i onda je on počeo da dolazi. Onda je on počeo da dolazi, znao je da dođe uveče u 1-2 sata noću, 12 sati. Kako bez muzike? Muziku. Znao je da dođe taksijem, znao je da dođe. Par puta je dolazio sa Citroenom, onom Aikulom, DS21. Jednom je čak došao sa Acom Matićim noću, na večeru. Pevač u to vreme najpopularniji. Ja sam tad pravio srneće kobasice i pravio sam belu vešalicu iz cele kremenadle izvlačio, pa malo deblju, da ona bude sočna i znao sam da malo spremim i više ti maramica, pa da ona bude i u maramici i šta ja znam. I njima se svidela ta moja roštilj kobasica koja je srnećeg mesa u sebi. Čak sam išao Malte ne pola-pola. I to su bile izvanredne kobasice. Oni su dolazili kod mene na jelo i na muziku. Recimo, Jajara iz Golubinaca, iz Vojke, iz Pazove, koji ne košta dve banke, on napravi problem, zbog tamo nekog ceha od 100 dinara ga konobar zajebo, ili tad je bilo dozvoljeno čak i lupanje. Slobodno, u kafani se lupao, platiš toliko. Platiš čašu. Nije polupao 5 čaša, nego 4. Dok recimo, ti mangupi, tako da i nazovem, žestoki momci, oni, vrate moji, dođu, pojedu, popiju. Konobar napravi račun. Konobar kaže, 3500. Jesi uračunao tvoje piće? Pa kaj nisam, ajde onda evo ti 4 u redu je. Obavezno uračunaj tvoje piće. Ima šta da se dokazuje pred konobar. Znači on nije nikada pitao, a šta ja to imam za 3500? Ili za 5500 ili za 15500? Nikada, to su prvo bila gospoda prema tim konobarima. Gospoda prema njima. Taj konobar svaki koji je video
Ajde, Darko Ašanin nije dolazio kod mene. On imao kockarnicu ovde, tako blizu. On je imao i kafanu, i kockarnicu, i staklaru, i sva šta je on nešto imao. Kakav je on bio? Molim? Kakav je on bio kao... Pa vidi, ja sam ga upoznao dosta kasno pred njegovu smrt. Upoznao me moj prijatelj Malajac iz Vojke. On je dolazio kod njega i on... A to je vaša opština, Krnješevci? Da, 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 da. Stara Pazova, Vojka, Krnješevci. A Darko je dolazio kod Malajca redovno u kafanu i upoznao me s njim i ja sam par puta išao kod njega tamo. On je bio dobar čovjek. Jedino, nek mi Bog oprosti, mrtav je, moram da mu zamerim, voleo je da se drogira. Počeo je sa drogom, ja čak čujem, ne da čujem, nego sam se i uverio, Željko nikada ružnu reč za njega nije rekao, on je za Željka par puta rekao, pošto ja već bio tada kod Željka, jel kao pukovnik, jebote, kaže tvoj komadant, šta se vezo za njega, pičketina jedna Beograda, kažem, vidi Darko, ja sam s tobom dobar, ali s njim sam bolji. Da. S njim sam bolji, on mi je komadant. Nemoj, neću ja to njemu preneti, ali nemoj tako. On nikad za tebe nije rekao ružnu reč. On je to kad povuče par, čak me jednom, bio je to jedan moj prijatelj iz Nove Pazove, Ljuca, tero me da i ja s njima, gdje ću ja paliti, ja stariji od njega mnogo i od tog Ljuce, od njega stariji mnogo, ja ću pušiti, sti normalno. To me tuče, jaka je to konjina, razume. Inače, kad je normalno... On je bio bokser, inače, kad je normalan, mislim, kad ne povuče i to, čovjek za druženje i dobar, par puta sam s njim sedeo kod Malajca, čovjek za druženje i dobar, razumeš, dobar čovjek, gotivan čovjek. Bio prek ili normalno? Bio je, kada se potuče, to kakvi kratki živaca, a bio je Delija jak, razumeš, pravi tip boksera, verovatno, nisam imao čas da me opizde, verovatno imao i udarac pravi, kumanter. Tako da, Željko je po tom pitanju bio veći gospodin, Gišku sam upoznao. Je on imponovao pojavom? Pa vidi, Giška, sama njegova pojava je privlačila hiljade ljudi, zato je ubijen. Jer pazi, moraš nešto da znaš, svaka vlast, bilo ko da je na vlasti, jedina smetnja mu je čovjek koji može sa sobom da povede mnogo ljudi. Da. Željko je mogao svakog momenta je mogao da povede za sobom par hiljada. Tako je mogao i taj Giška, tako su mnogi. Zašto opozicija ne može da uspe? Što ti u opoziciji nemaš jednog pravog čoveka, normalnog čoveka, novog čoveka, nego imaš one prošle, bivše... Neko kom se veruje, autoritet. Nemaš ti autoritet. Ajde, nov je, pa nije nov ni taj Jovanović, nije nov ni taj Obradović, ali ajde, nisu toliko. Kako neko da ide za onim Đilasom ili za onim, što ga zovu Sunđer Bob, kako se on zove? Jeremić, ili Jeremić? Da. Kako neko za njim da ide, ili za tom Marinikom Tepić? Da su znali, pokazali. Za tom Marinikom Tepić, to je jedna budala rumunska koja je zalutala na političku scenu. Ona zna da priča, kao i svaka druga žena. Ona zna mnogo da priča, ali ta njena priča ne košta dve banke. Pazi, ona, jel ti hoćeš da srušiš nekog? Ti moraš argumentovano da ga rušiš. Ti moraš da njemu dokažeš da je ovo voda koja ne valja. Ili voda koja valja, zavisi... Ali ne možeš da kažeš da je ovo droga ili da je ovo kokoška u Moroviću. Da, kako mogla da napravi tu greš? Pa eto, da li je to namerno? Njima je, nije namerno. Oni hoće da se nešto čuje, pa ti posle dokazuju da to nije tako. Da, ne mogu da kažem da Bile ima bujnu kosu. Da, ali pazi jednu stvar. Sam zakon države Jugoslavije i danas Srbije je takav. Da ti, kao okrivljeni, dokazuješ svoju nevinost. Mesto da država dokazuje tvoju krivicu, ti dokazuješ svoju nevinost. E tako i ovo. Ja ću da lupim da je Mile ukro, pa nekom kaže da nije. Nekom kaže da nije. Ja sad kad sam bio juče na sudu, kaže ta druga strana, Kružićeva advokatica, nije, kaže on, ništa
dokazao na sudu. A ja kažem, a šta ste vi dokazali? Da. Ja nemam šta da dokazujem, ja sam rekao to što sam rekao. I to nije laž. A šta ste vi dokazali? Aj dokažite vi da, dokažite vi da je to laž, to je njeno. Ne, svi se vade na to, ja ću to da kažem, a ti mene tuži. A nije to samo tuži. Ona izašla i kaže, u Moroviću se kaže, gaji droga. Ne, droga se gajila u Jovanjici. Nije u Moroviću. Možete, ali ona ne zna ni gde je Stara Pazova, ni gde je Jovanjica. Nju je neko odveo tamo ili neko je nešto rekao i ona odmah trk na televiziju. Tad će. I sad ti očekuješ... I je proverila i obrukala. I sad ti očekuješ, da. Sad ti očekuješ da će ona povesti za sobom. E tako taj Željko i taj Giška. Željko je 22. januara 93. godine je... Hrvati su tamo napali oko Obrovca, Maslenički most i šta ja znam, to je bilo. I sad, uveče na udarnom dnevniku, Željko se pojavio i kaže garda zbor. Garda zbor. Nije bilo mobilne tad vala, još uvek nije bilo mobilne telefona. Nije. I oni samo se pojavio i kaže garda zbor. Sutra dan ujutru u 7 sati. Ne u 10.11, u 7 ujutru, ljudi su preko noći došli iz Leskovca, iz mame, mamine, 630 ljudi je bilo pred gardom. 630 ljudi. Znači, za 12 sati, on je imao 630 ljudi da raspolaže s njima. Tako je taj Giška imao svoju ekipu u Milanovcu, tako je imao ekipu na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu, koji je vodio pokojni Lajavi. Razumeš? Jer oni su imali gardu, srpska da. Garda, a mi smo bili srpska dobrovoljačka. Samo je ta razlika. Da nema te srpske sujete, pa da se ta dva... čoveka, to je tri, i Beli je tu bio. Beli je više bio za finansije. Da ne zaboravimo, Branislav Matić Beli, rekli ste mašina za pare. Tako je, tako je. Umeo je da napravi... Vidi, Beli je prvi u gradu, Beogradu, otvorio otpade. Jer je video da na tom ima pare. Posto ga odšao u Nemačku, on imao lanac otpada. On imao lanac otpada. I on je uzeo milione. On je uzeo milione. On je za preporod države Srbije, kad je ono Milošević, on je doneo dva džaka novaca, maraka Miloševiću. Milošević je uzeo pare, ali nikad ga više nije pozvao na razgovor, samo je pitao ko je taj momak, koji kaže, pa to je jedan tu od ovih, ajde da kažemo, kriminalaca, nemojte više tu barabu da primate. Ali je uzeo pare, jer Milošević je bio govno. A Beli Matić je bio porodičan čovjek koji je pravio pare, i davo je i šakom i kapom. I tom Giški, kad je trebalo... Gišku nisu interesile pare da on gradi, ne znam šta, jer iza Giške je ostala njegova čerka i ostala sestra, mislim da mu je majka umrla. Da. Ništa Giška napravio nije, ali eto, tako sam bar čuo kad su ga prebacivali u Crnu Goru, da je on u komadu. Da on uopšte nije, tako sam bar čuo da su otvorili sanduk, da je on u komadu. Znači da je on ipak jedan, da nije radio to što je radio, da je bio sa ovim komunjarama, možda bi ga proglasili i svecom. Oni i treba da se proglase svecom. I treba da se proglase. Jer taj Giška, ja ne znam koliko je on imao krivične dela po Srbiji, po Jugoslaviji. Ako pitaš Marka Nicovića i ako pitaš Spasića, to su barabe. Čekaj, zemljače, kad su barabe, što i nisi hapsio? Što i nisi hapsio? Marko Nicović i njegova braća ne zna šta nemaju. Ne zna šta nemaju u Srbiji. A Giška je ubijen kao ker. Oprosti, kad tako moram da kažem, ubijen je kao ker, ništa iza njega ostalo nije. I kome je on smetao? Čime je počelo pucanje, Giška je
krenuo na ratište. Prvo je vraćen sa Bogojevskog mosta, pa je posle odšao tamo u Gospić i tamo je ubijen. Željko isto tako odveo je, ajde Željko je imao sreću da je bio dobar sa Bađom, a Bađa je u to vreme bio glavnokomandović u tom delu Slavonije i ovaj Bađa ga je primio preko i mi smo prešli svi preko, jel? I desilo se to što se desilo. Međutim, to ništa nije moglo da opstane iz razloga što opet se vraćam na to, rukovodstvo isto trulo, isto prevaranti, isto lopovi. Ratovali su tamo ljudi iz tog dela Slavonije, da kažem, Borovo sela, Tenja i šta ti ja znam, a rukovodili ljudi iz Beograda. I oni su postavljali ljude na ključna mesta. Recimo, Borovo selo je imalo pravog vođu, Šoškoćanina. To se te... Šošu su pre rata Hrvati ga se bojali. Prvo bilo je njih tri brata. Vukašin Šoškoćanin, da. On je imao još dva brata i on treći. On je bio čovjek koji je znao da uđe u hrvatsko selo. Di ste šokci, mamu vam jeben šokačku, ajde da popijemo nešto. Svi su čutali, nisu smeli ja da kažu. Je li bio jaka mrcina, bezobrazan, jak. I onda znaš kako je. Mani ludu srpsku, zameriš se njemu, dovešće braću, dovešće pola Borovo sela. Jer Borovo selo, to su po glavni stanovnika, si mogao tri budale napraviti kad god dođeš. Što sve ludaci. Bilo dosta na Savulji tih Bosanaca, sve momci sa srce ovliko, nikog se nisu bojali, to su pokazali i u ratu. Kad su i napali tog 1. maja, to su i tada pokazali. Borovčani su posebna priča. Borovo selo je posebna priča. Taj Šoškoćanin, kada je Srbija videla ko je on i šta je, kad je to sve se završilo sa Borovom selom i kad su tu sve, što kaže, uzeta ta sela koja su uzeta, poučena ta neka granica, jel, između Osijeka, Tenje i šta ja znam, da se ne vraćam na to, on je ubijen. Kaže, znaš šta je, nije Mile, on se udavio. Udavio se. Čovjek odrastao na Dunavu. Njemu je iza bašte Dunav. Izađe u baštu svoju i uzme pecaljku i peca. Njemu iza bašte Dunav. I šta on nije naučio da pliva? Nemo me zajebavati. Nemo me zajebavati. Nije tri brata i nijedan nije znao da pliva. Vidi Bog te jebao. Nego, brate moj, žena koja je ispala iz tog prevrnutog čamca je isplivala, a on nije isplivao. Pa kako da ispliva sa metkom u leđima? Kako? Ne pliva se sa metkom u leđima, brate moj. Razumeš? Ubili ga kokera. Da njega nisu ubili. Danas bi se više pričalo o toj Slavoniji, o tom zapadnom Sremu. Manje bi se pričalo o košarama, jer sad košare treba da izvuku još novac, ali to nije bitno. Danas niko ne priča o tome. Ali se ljudi ne pitaju šta taj Ulemek Lupeta, zašto su ga ubili? Pa zato što su bile barabe na rukovodećem mestu. Bile barabe na rukovodećem mestu. Ministar informisanja Rade Leskovac. Gde je on sada? Boboti. A on je bio ministar informisanja vlade Republike Srpske Krajine. Da. On je nosio uniformu, on je donosio novine, vidi Mihajlo šta pišu Hrvati o meni, a ja dobijem, jedan dan dođu dva čovjeka, dobar dan pukovniče, dobar dan. Kaže, eto, mi smo vam doneli nešto, vi držite Rade Leskovca u vašem tom ministarstvu. Rade Leskovac je držao u Osijeku
neki tamo brzu hranu i šta ja znam, i radio jako lepo. I kaže, evo vidi za koga je ono uplaćivo. I doneli mi uplatnice, Rade Leskovac je dao pomoć za HDZ. Pre rata. Za vreme rata on je bio taster Hrvatima. Ali je neko iz Beograda to znao i Rade da nastavite, to je pravi čovjek. Jer je taj iz Beograda isto radio za Hrvate. I Rade kad go šta treba Hrvatima. Kad je konačno taj deo Slavonije pao i kad je ono bilo pola njihovi, pola naši, kad se morali svi da sele, Rade Leskovac je ostao. Kupio je kuću od Voje Gajića. Voja Gajić je najveći lopov tog dela zapadnog Srema. Bio je direktor u Boboti zadruge i bio je u zatvoru pre rata. Sada ima firmu Aleksandar u Novom Sadu. Nema šta nema, ima milione. A Rade Leskovac ima kuću u Boboti strašnu. Rade Leskovac je kupio tu kuću. I Rade živi mirno u Boboti, jer je odradio za Hrvate. Njegova dva sina, svaki drugi, treći dan, dolaze u Novi Sad sa džipovima, i kad dođu ovi momci, kažu, ej, to su Rade Leskovca, znaš, onog njihovog ministra, to su sinovi. Oni, brate, ko zna koliko su dobili para od države Hrvatske, što je Rade to sve uradio. Drugi čovjek koji je bio u vladi Republike Srpske Krajine je Veljko Džakula, koji isto ostao tamo, a celo vreme bio član vlade Republike Srpske Krajine. Celo vreme bio član vlade Republike Srpske Krajine. On je ostao tamo. Ja njega sam pitao, pa kako vi, gospod Veljko, prođete kroz ta Hrvatska, ono je tamo negdje oko Okučana, prođete kroz ta hrvatska sela i dođete do Knina, kaže on, gospodine pukovniče, oni se mene boje. Pička ti materna, ti pička materna, tebe se oni boje. Pa oni da se bojali tebe, oni ne bi, brate moj, stavili barikade i ne bi uzeli više od pola Hrvatske, dali su vam to malo dupeta da se širite, na kraju su i to uzeli. On je čovjek radio za njih. Moramo mi da izgubimo. Kad mi imamo treći čovjek, pomoćnik ministra pravosuđa. Ministar pravosuđa je bio jedan divan čovjek, Voja Šuša, koji je bio javni tužioc u Vinkovcima. Čim je počelo pucanje, Mirkovice su srpsko mesto. Vinkovci, zna se, jel, Mirkovice su srpsko mesto. Vinkovce i Mirkovce deli samo pruga. Voju Šušu kao javnog tužioca, koji nije imao veze s politikom, nema ni danas veze s politikom, evo, advokat je, što bi rekli Hrvati, odvjetnik je ovde, jel? Mi je vezimo s politikom, Hrvati ga uvatili, prebili i pošto smo mislili da je gotov, prebacili ga preko pruge na srpsku stranu. Sreća pa je čovjek, tamo ga videli na vreme, zakrpili ga i došao je sebi, od danas je živ, ima dva sina, živi u Banovcima. Njegov zamenik je iz Borova sela Jova Ajduković. Jova Ajduković, pravnik po zanimanju, jao je, on je ovo, on je ono, drži, ne daj. Jova Ajduković danas živi u Borovu selu. Dok pričam, na brzinu ću valjda ću naći. Slučajno sam ga sreo u Staroj Pazovi. Došao je sa vozačom Vukovarske table, Audi službeni, i samo da vidiš šta gospodin Ajduković sada radi.
Gospodin Ajduković je jedna velika buđa u državi Hrvatskoj. Jedna jako velika buđa. Sve su to bili ministri. Evo ga, Jovan Ajduković. Ajde, molim te, pogledaj. Vidi šta je on, vidi šta je on sada u državi Hrvatskoj. U Republici Hrvatskoj, Vukovarsko-Srijemska županija, Jovan Ajduković. Da. Savjetnik župana za prekograničnu saradnju i nacionalne manjine. Znači funkcioner. Funkcioner. Republike Hrvatske. Dok je postojala Republika Srpska Krajina, on je bio ministar pomoćnik ministra pravosuđa. A vidi šta je sada. I kako smo mi mogli da sačuvamo taj deo? A sad se viš tri ministra razotkrili. Dva ministra i jedan. Da. Razumijem? E. Da. I šlag na tortu, ništa ne mogu ružno da kažem o njemu, samo što nije dorasto toj funkciji, Goran Hačić. Goran Hačić, da. Znači, ne mogu ništa ružno da kažem, ali Goran Hačić nije dorasto toj funkciji, Beograd ga je namestio. Kad je počeo malo nešto da radi, oni su ga slonili i doveli Mila Martića. Mile Martić je čovek, veliki Srbin, znači veliki Srbin, veliki borac, ali je isto tako zamislio da on može mnogo. On je samo običan policajac, koji je u svojoj službi napredovao, došao je do načelnika SUP-a Knin, da bi odmah posle toga, kad je počeo rat, postao tamo neki ministar policije i šta ja znam, i on je eto kandidovao se za predsjednika države i postavio ga Beograd, predsjednika države. E, policajac da vodi državu. A sve je to skuvano u jednoj pravoj kuhinji u Beogradu, pomogao je tu malo i Zagreb i ovi, sve je to tamo skuvano i ajde sad ovaj ručak pošaljite u Republiku Srpsku Krajinu, nek Srbi to pojedu i neka kažu je li to dobro. I evi šta je ispalo dobro, izgubili smo taj deo, a da ne govorimo šta se sve izvuklo odande. Pazi, Vukašin Negić je otvorio Đeletovce naftu. On je otvorio Đeletovce, niko ne može da spori to. Ali ta nafta nije vlasništvo Vukašina Egića. Ta nafta je napravljena firma NIK, naftna industrija Krajine. Ta nafta je trebala da posluži toj Krajini. Ne, ta nafta je poslužila Slobi Miloševiću, pa čak i nama, Gardi, mi smo dobili, Vukašinu Egiću i još ponekima. Ta nafta, od te nafte se niko nije ovajdio, ni Republika Srpska Krajina, ni vojska Republike Srpske Krajine, ni milicija Republike Srpske Krajine, dobili su nešto malo. Da, zaboravio sam kažem mog prijatelja pokojnog, nek mu je laka crna zemlja, Boca, Slobodan Nedić, Medić zvani Boca, on je bio komandan Škorpiona, on je čuo to skladište, ne skladište, nego taj izvorište, sa svojih 20-30 ljudi. On je došao u Srbiju, u Novi Sad, kupio od mandarine kuću za 450.000 maraka, kupio tri kuće u Stajanovcima, napravio ocu veliku kućurinu, porušio te tri, on je došao sa par džakova para. Čovjek je po Srbiji se šetao sa Porscheom bez tablica. Dolazio kod mene ovde, i on gdje su tablice, Boconi. Kaže on, ej, nema slađe nego kad zaustaje milicajac, a ja puki izvadim službenu. To ne mogu da je otvorim, ja sam. Izvadim službenu i samo ovako pokažem. I kaže onom policajcu, mrš. A ja ustanem i uzmem u moju službenu koju nigdje ne nosim, stoji ovdje, drži me kao dragu uspomenu i kažem Boconi, ovu službenu sam ja prvi dobio od Gorana Hadžića. Evo i potpis je ovdje Goran Hadžić. Ja sam među prvima dobio.
da sam na mjestu tog policajca, nema bezobraznijeg čovjeka od Mile Ulemeka, jer sam jako bezobrazan. Ali, brate, ako mene zaustavi policajac, sad po novom čak i ugasim kola, stanem na stranu, izvadim vozačku iz saobraćenja, izrazim iz kola, izvoli. Izvoli. Jer on radi taj posao za 50, 60, 70 hiljada. Šta ti imaš s njim? Da. Ti da meni pokažeš službe, ne kažeš marš, ja bi te ubio kokera. Ej, Puki, pusti to, kojim jebe mater, valjda sam ja nešto, šta si ti? Šta si ti? Ti si ratovo zato što je u Banovcima pucan u tvom selu. A ja sam došao ti pomogne pa se ne kurčim toliko. Ne, on je bio pun sebe. Razumeš? Završio je jadno tako kako je završio. Osudili su ga 20 godina i posle u saobraćajki, nažalost, žao mi ga, nek mu Bog oprosti, poginuo on, poginula žena, poginuo sin. Mislim, jako jadno je završio. Ali ne valja, ne valja se bahatiti, ne valja, brate moj. Nismo se mi odužili našim borcima, ali to neka služi na čast našem rukovodstvu. Nemoj ti, ali da se ja vratim, kažem, na naftu, taj Vukašin Negić, on je jako mnogo proizveo te nafte, dao je Slobi Miloševiću, dao je Jovici Stanišiću, državnoj bezbednosti, dao je nama, ali je sebi jako mnogo uzeo. On ima dva sina koja su sada glavni u SNS u Novom Sadu, a on ima pola Novog Sada. On čak ima svoju privatnu ulicu. On ima čak svoju privatnu ulicu. Kako to privatnu ulicu? Lepo. Kad dođeš na centar Novog Sada, kreneš prema Ribljoj pijaci. S desne strane bila je jedna mala zanatlijska ulica. Tu su bili oni stari obućari, krojači, šta ti ja znam. Ja dođem, donesem cipele i kaj majstore, udarte mi pendžete ovde. I on mi udari. Ili donesem pantalone i kaj majstore, skratite. Ili majstore, prošite ovde, zakačio sam. To su bili oni stari krojači koji su šili odela i krpili stara. Isto obućari pravili cipele. To su sve bile radionice i te kućice privatne. On je to sve otkupio. On je to sve otkupio za male pare od naslednika, jer to su bile manje kuće ono vreme. I on je tu napravio jako mnogo stanova i mnogo lokala. I stavio je kapiju. Piše Lupus. Eno ide u Novi Sad. Vuk, šta, Lupus. Da. Dobro, dobro. Ulica Vuka. A, da. Ulica Vuka. Ti, kad dođeš, staneš na kapiju, iza kapije je kućica, čovjek sedi unutri, posle 10 sati ti ne možeš da uđeš ako ne stanuješ tu. Ako stanuješ, pokažeš ono svoju ili te već upozna onaj portir i pustite. Ako ti ne stanuješ tu, a tražiš nekoga, onda on kaže, izvinite gospodine, prošlo je 10 sati, ali ako ti kaže da imaš zakazano 11 da dođeš kod njega kući, onda on zove njega, da li može Pera Peris da uđe kod Đoke, da može, pusti ga. Znači, zatvorio je sebi ulicu. Zatvorio je sebi ulicu. To je, a pre rata je bio nastavnik fizičkoga. Ne može se kaže, bio je vredan čovjek, tovio je svinje i imao je nekog Mercedesa 123-ku, vuko je pominje i po 100 komada svinja je tovio, pošto je tu blizu Čepin, to je jedno mesto koje je imalo najjaču zadrugu u Slavoniji, tu su svi dizali kredite i svi preko njih su. I on je pre rata, eto, daj da zaradi neki dinar pored ovoga, radio odjednom, čovjek pola Novog Sada kupi. Kako? Od nafte. Dok su ljudi ginuli i dok su ljudi po Srbiji sleparili i vešali se, ali nisu imali gde da stanuju, moj prijatelj Vukašin Negić je, brate, napravio sebi, a da ne govorimo o nadicama, napravio i bratu i o svima, razumeš, stanova ne znaš ni koliko ima, a o parama da ne govorimo.
E sad se ja pitan, kako može Republika Srpska Krajina da opstane kad ti imaš ovakva tri ministra, da. Kad ti imaš takvog predsjednika i kad ti imaš takvo rukovodstvo. Da. A da ne govorimo vojno rukovodstvo. Bora Konj pokro Bogu noge. Bora Konj je pokro Bogu noge, to je jedan, ja sam ga upoznao kao pukovnika, posle je postao general, brzo se penzionisao. On je sve živo što se moglo prodati iz Krajine prodao. Tu je bio neki zambata u Inđiji, gume iz Borova, tamo što su lili, to su oni sve prenili kod zambate u Inđiju i prodali preko nekog Bate Ćurića. Pa onda sve one fišeklije od onih bacača i šta ti ja znam, sve je to, to je sve mesing i bronza, to je sve nošeno ovde. Mesing i bronza nisu jeftini. To je sve nošeno kod zambate i prodavano. Traktori, to što je ostalo, jer pazi, ljudi su bežali kako je ko sedo, gde, traktori koji su bili izrešetani i ovo, sve je to išlo, i što je zaplenjeno, sve je to išlo u Srbiju i uzemane pare. Nije to, nisu te pare vraćene u Krajinu, pa da se tamo obnovi neka kuća, da mogu ljudi da žive. Ne, brate moj, to je sve išlo tom takozvanom rukovodstvu. Tom takozvanom rukovodstvu. Da li mi sebe lažemo kad kažemo, a to se non stop ponavlja, eh, da smo prihvatili plan Z4, Republika Srpska bi bila i u Hrvatskoj. Ili je to istina? Vidi, da ti ja nešto kažem. Jer stalno se ta teza ponavlja, eh, da smo bili pametni. Kaže, posle rata, svi generali pametni, jel? Eh, to je to. Oni su dobro videli šta je taj plan Z4, šta ti ja znam, i on je verovatno srpskom narodu odgovarao. Ali, ne može da odgovara ovima. Ne može da odgovara ovima. Razumeš? Jer gde smo onda mi tu? Da. Gde smo onda mi tu? To je ono što ja, to je ono što ja stalno provlačim, mi gradimo. Ne gradimo da bi gradili, nego radi ugradnje. Da, pravi ovaj put, 20% se ja ugrađujem u to. E tako je ova, gde sam ja tu? Da. Vidi sad još jednu stvar, da se opet vratim na ove tamo rukovodstvo. Kad je to počelo sa Hagom, niko nije prozvao ni Vukašina Egića, ni bilo koje godovi. Znate koga su prozvali iz Slavonije? Slavka Dokmanovića. Tebi to ništa ne znači, ali meni sećam mnogo. Se imena bro. Ali meni mnogo znači. To je čovek koji je nosio uniformu kao i svi ostali tamo. Ali čovek koji nije ni znao zašto je obukao uniformu, bio je gradonačelnik Vukovara. Bio je jedan miran tih čovek koji nije ispalio metka ni u svadbi. Ni u svadbi metka ispalio nije. Neko mora da bude kriv. Nemoj da bude kriv ovaj i onaj. Dojde roknem u Slavka Dokmanovića. Čak je trebao da izbegne hapšenje i Goran Hadžić. Razumeš, je li išao tamo i šta ti ja znam i pričao neke priče, ne verujem ja da je on izdajnik, ali mislim, ne mogu da kažem po tom pitanju, je on pošten, ali nije pošten, brate moj. Ti sa srednjom školom, magaciner, nikad nisi se bavio ničim, odjednom se ti prihvataš da budeš predsednik države. Treba je, tu nije ispo pošten, treba kaži ljudi, nisam ja za to. Ja sam da jurim kurvetine, jer to je voleo. Ja sam da jurim kurvetine i da tako budem, razume, njemu uvale, koliko on bio pametan, njemu uvale divljaka Rolexa, on ode u Ameriku na sastanak, na ruci Rolex divljak, nije znao ni šta je. Čovjek iz Selendre, jedna iz Pačetina, Palače, da, Palače, ne Pačetina, iz Palače, iz jedne Selendre, razumeš, sirotinja, i sad ćeš ti, brate moj, da se guziš. Ne, Slavka Dokmanovića su prvog uhapsili.
Čovjek ni kriv, ni dužan. Čovjek, ovdje kad su počeli da hapse, koga su uhapsili? Sve ljude prave, za čega je kriv Mladić, on je vojnik. A i za čega je kriv onaj naš debeli predsjednik što je zamenjivo jedno vrijeme Slobu Miloševića, jel Milutinović? Za čega je on kriv? Da. Sedeo ko konj u kancelariji, nikoga niš nije ni pitao. Nije se mešao u svoj posao. To ne uopšte nije, što ti kažeš, nije se mešao u svoj posao. Za čega je on kriv? Da. Za čega je on kriv? Da zaokružimo priču za ovog tako je, tako je ovdje. Tako je ovdje. Daj, brate moj, da strpamo čovjeka, ne, eto on se na kraju i obesio tamo u Hagu i šta ja znam i ta priča je zatvorena. Razumijem? Moram, Mile, da zaokružimo ovaj deo. Znači, ta priča je bila u startu osuđena neuspeh. Imaš tri njihova čoveka u svojoj vladi. Tako je. I sad ima jedan moment. Tri lidera kome se verovalo, Željko Ražnatović kasnije, ali Giška, Dugi, stradaju. Dobro, Dugi grešiš, nije bio nikakav lider, Dugi je bio samo po trčko pokojno Giške. Ali dobro, samo po trčko, jel pazi, ja ti nešto kažem, nijednog momenta Giška nije mogao da napravi gardu u Novom Sadu i da oni na Petrovaradinskoj tvrđavi vežbaju, to je samo mogao da mu namesti ovaj Beli, ne Beli, nego ovaj, to sad si ga spomenuo, Lajavi. Da. Jelajav je bio, držao tu svoju diskoteku veliku, non stop je bio sa policijom i onda kad Lajavi, on je trebao policiji. Lajavi je trebao policiji. Lajavi je odlazio preko, bio šaner, trčao je sa začentom, samo što mu nije puši onu stvar, razumeš, na kraju mu je Ćenta bio i kum i šta ti ja znam. Lajavi je bio do rata trećerazredni kriminalac, do rata. E onda je posle, malo zahvaljujući Ćenti i posle Giški, za njega se čulo, kad je on preko milicije su počela ta dobrojačka garda da vežba na Petrovaradinskoj tvrđavi. E, onda se čulo, inače, Lajav je bio poznat malo u Novom Sadu, bio poznat kao šaner, bio poznat kao, razume, nije on bio, imao još dva brata, ti su momci rade svoje poslove, čak onaj najmlađi, valjda, taj naj, žao mi, ako je on tako prošao, nije ni on trebao proći, ipak je, bez obzira na sve, Srbin, jel, ubili ga Kokera u Beogradu, ali žao mi i sina. Žao mi je sina, on ima dva sina, vidim, sad čitam da su jednog ubili, šta ja znam. Ali Lajavi nije bio nikakav lider. Lider je bio... Onda je bio isforsiran od dela štampe. Tako je. A ja hoću nešto, ako ne računamo da je i Dragoslav Bokan imao neku svoju formaciju, jedini koji je pretekao, a sa njim je i Željko Ražnatović Arkan stalno imao nešto nepomirljivo. Sukob je Vojislav Šešelj. Ajde da ovaj deo priče zaokružimo. Vojislav Šešeljom. Šta je bio u stvari prvi taj nepomirljivi razlog? Pa vidi, ja ne znam, jel pazi, ja i Vojislava Šešelja nisam... Oko navijača je počelo prvo, navodno. Ne znam ja to, jer ja sam Željka upoznao dva minuta pred rat, ja Željka ranije nisam poznao, ja sam ti rekao koga sam poznao pre rata. Ali spomenuo mi je to sa Šešeljem, da. Da, međutim, nikada ja ne mogu da stavim u isti koš Šešelja i Željka. Željko je borac koji nije bio, Željko je bio bistar. Ali nije imao škole. On nije imao škole. Razumeš? Nažalost, on čovjek, škola ga nije interesovala. Jer šta će on razmišljati o svojoj glavi i donekle i u pravu? To sve što nastavnik priča, to ja znam. Koji će ja pičku matre da idem u školu? On je krenuo drugim putem. Dok recimo Voja je izuzetno načitan, pametan, fakultetski obrazovan. Pa jeboti njemu mater, on je Hag pobedio. Znači, to je čovjek izuzetno pametan. Da. Čovjek koji je 30 godina
bez malo 30 godina bio na političkoj sceni. Čovjek koga je Tito zatvarao zbog politike. Da, dobro, i dalje je on aktivan. Zbog politike, slabo, sad je gotovo, matorije ne može više, slabo. Sin mu onaj dobar dečko i pametan, jako pametan i dobar dečko. Ali on 30 godina bio uspešno na političkoj sceni. E sad, što smo mi Srbi pokvareni, pa nijednog momenta nama nije smetalo to Šešeljevo srbovanje, kad je trebao Šešelj bio na vlasti i kad je trebao nešto da nam da. Jer pazi, niko ne priča, jako mnogo ljudi izbeglica je došlo ovde, jel? Par stotina hiljada ljudi je došlo na teritoriju Srbije. Grmovec i ovo, kak se zove ovo prema... Busije. Busije. Da. Ko je to izgradio? To je on njima dao, tačno. To je on njima dao. Za male pare Šešelj njima, za 4-5 hiljada maraka ono vreme Šešelj njima dao placeve. Kako je on došao do tih placeva, to samo on zna. On je došao u opštinu Stara Pazova, menio jednu zemlju za drugu, jer to je Pazovačka zadruga, neku zemlju imala, pa ne znam, Ugrinovci, pa ne znam, ovo ono, drži, ne daj Šimanovci, šta ti ja znam, kompenzacije, drži, ne daj, i on je odvojio jako velik deo za te placeve i on je to dao tim izbeglicama. Oni se svi kleli u njega, dok nisu to legalizovali. Da. Kako takav čovjek koji je toliko mnogo dao, kako onda izgubi izbore? I onda se odjednom setili, šta taj Šešelj hoće? On hoće još jedan rat, on nas vodi u rat, on priča o Hrvatima, on priča o Hrvatima, ono. On je džabe bio u Hagu. Ja sam sa Šešeljom 2 puta, 3 bio uživo i ovako ga gledam. Niti sam ja njegov član ikada bio, niti ja sad njega hoću, ne mogu ja njega ni braniti, odbraniti ko sam ja, on je pametniji od mene 116 puta, ali da se mi nešto razumemo. Vojislav Šešelj nikog iz Srbije od Hrvata nije iselio. Najveća laž koja postoji posle rata do danas je da su Srbi Hrvate i Srbije iseljavali. Nijedan Hrvat, ni iz Kukujevaca, ni iz Golubinaca, ni iz Slankamena, nigde, ni iz ti, gde on sad uzeo kuću, ne Kukujevci, ne kako se zove, Hrtkovcima, nijedan Hrvat odatle nije nasilno iseljen, nego je svaki Hrvat sa svojom putovnicom odlazio po 2-3 puta preko Popova je sve završavano, njihovi, Šokački, i svaki Hrvat dođe, Hrvat iz Slankamena, Iva Rajković zvani Kuda, on lepo ode u Zagreb i kaže, Pope, šta ima, evo ovo su moje kuće, 2 u Slankamenu, šta bi ja mogao za ovo da dobijem? Sad ćemo mi da vidimo i Kuda Rajković je dobio 4 kuće u Zagrebu i okolini Zagreba za 2 u Slankamenu. Jer Srbi su samo jednom mogli preći granicu, više nema vraćanja. Bili su sretni da i nisu ubili, kao porodicu Zec i šta ja znam. Bili su sretni da i nisu ubili, nego su menjali. Evo ti moje 2 kuće, daj mi kakvu imaš. Evo jedan samo slučaj. Ovde kod nas u Staroj Pazovi bio inspektor Pavlić Nikica. Oni su se pre rata prezivali Pavelić. Da bi posle rata familija Pavelić bila nepopularna. Daj brže, menjaj prezimu Pavlić. Nije Pavelić, nego Pavlić. Jedan njegov rođak je u Irigu bio sekretar mesne zajednice, a on je iz Rume došao u Staru Pazovu za policajca i poslije postao inspektor. Napravio je ovde u Branka Radičevića, 500 metara od mene, napravio je kuću na neki 9-10 metara širine. Sa amfortom je morao da napravi malu jednu kuću na sprat i tu je živeo sa ženom i 2 ćerke.
Kad je počeo rat, Pavlić Nikica je među prvima otišao u Osijek da menja kuću. Našao je čovjeka koji je imao radionicu Štriker, koga čovjek, našao je njegovu, njega i kaže, evo vidiš, ovo je moja kuća, ovo je posjedovni list, i sad na posjedovnom listu piše tamo 10 ari placa. Ali je 10 ari u dužinu, njegov je duži plac od komšinog. On je slikao komšinu kuću, izuzetno lepu, na širokom placu, ali kraćem. A dono je papir, posjedovni list, od svoje kuće. A nju nije slikao. Kaže, ovo je moja kuća, ja hoću da menjam. Čovjek gleda, lepa kuća, sve. Kako, šta? I oni obave sav posao. Promenu, čovjek pokupi se u kombi, ožive, taj čovjek i dan danas tu živi. Pokupi se u kombi, potovari sitnice, ženu, mislim ima ćerku ili dve, ne znam. I dođe u Staru Pazovu i dođe kod komšije. Otvara kapiju, uđe, gdje ćete vi? Pa kaže, ja sam menio kuću sa Nikicom. Kaže, Nikicina je ovo kuće. Ne, ne, kaže, evo sliku. Evo sliki. Kad je konačno utvrdio da to nije to, da je prevara, on ga pozove. I Nikica kaže, slušaj ti, a ostale su sve mašine po koje treba da dođe. Nikica kaže, slušaj ti, majmune srpski, da ti ja nešto kažem. Prvo, nemoj više me zoveš. Za mašine nemoj da dolaziš jer nešto ni vratiti. To što si dobio, dobio si i marš u pičku matru i spusti mu slušalicu. Da bi posle par meseci i ženu i mlađu ćerku najurio nazad. Doveo je do granice i kaže, ajde ti četnikušo, idi u Srbiju. Žena mu je iz Platičeva Srpkinja. Razumeš, radila je elektrodistribuciju, ovdje kod nas upazuje. Evo i nju je vratio, mislim da je sad u penziji. E to su ti Hrvati. To su ti Hrvati. Srbin, kada jednom pređe granicu 1991. godine iz Hrvatske, taj se nije mogao vraćati, ej, meni je ostalo, ne znam ovo ostalo, ne znam ono. Ne, ti si jednom prešao granicu, budi sretan što si je živ prešao. A ni jedan Hrvat ni slovima ni brojkama, ni jedan Hrvat, jedan se javio na televiziji u Hrvatskoj, neki Tomić, koji je bio traktorista ovdje, ja sam s njegovim sinovcom, pokojnim Antetom, išao u školu, isto je godište koji ja, u stvari 48. lažem. Drugi sinovac mu i danas živ, ovdje je vodoinstalater. Treći sinovac je umro u Hrvatskoj. Oni su svoje vremeno poslije rata došli ovdje i tu su pustili korenje i ostali. Jedan je samo bio glup pa je otišao preko, ovi dvojica su ostali ovdje, nikad im niko reč nije rekao. Nikad, nikad, evo i danas, ovaj najmlađi Joza i danas živi ovdje. Nikad mu niko reč nije rekao i sin njegov radi tu i on radi vodoinstalatere, kažem. Ali taj njihov stric koji nije imao dece, koga niko nije jebo ni 2%, jer je bio nebitan u celoj Pazovi, žena radi kao kuvarica u hotelu, on radi kao traktorista, dođe u 2 sata sa ciglane, presvuče se, umije se, presvuče se i sedi pred prodavnicom, pije pivo. Da bi poslije s jednim Slovakom, kumom, napravio dvojnu kuću i kad je došao rat, on je menio kuću sa Hrvatom i otišao u Hrvatsku i sutra dan se pojavio na hrvatskoj televiziji. Mene su proterali četnici iz Stare Pazove. Pa ovdje nije bilo četnika ni 41. 45. Nije bilo kakvi četnici. Ovdje nije bilo četnika uopšte. Četnici su bili Šabac, Valjevo, Hercegovina, imam gore po Srbiji. Ovdje u Sremu, kakvi četnici? Ovdje je bilo partizana, komunista i bilo ustaša. Jer Novi Banovci, Golubinci, Slankamen, Kukujevci, šta ti ja znam to, okolina, Petroradin, Zemun, to su bili sve Hrvati. Sve Hrvati, svi su bili ustaše.
Tako da nije tačno, taj Šešelj je džabe proveo u Hagu i dokazivo nešto što zaista nema blage veze. Nema blage veze. A Šešelj i Željko, to su dva sasvim različita čoveka. Ovaj se bavio celog veka politikom. Ovaj jednog momenta ušao u tu skupštinu, što mu je bila greška. Jako velika greška, šta ćeš ti u skupštini? Nije on za politiku. On je da povede navijače, on je da povede ratnike, da povede, eto, nama je trebalo tog momenta, ali to ne treba Srbiji. Zato je njemu Srbija zahvalila, platila Gavriću 1,2 miliona, on je ubio, odradio svoj posao, ne krivim ja njega toliko koliko ja krivim... O tome ćemo, Mile. Koliko ja krivim, ove, samo da završim, koliko ja krivim ove bagre koje su mu platili, jer taj Gavrić, to je jedna policajac iz siromašne Trbušnice, kod ovoga Loznice, bio je najbolji strelac svoje generacije, nije on izabran na pamet, ubio ga s leđa kao kera, evo koliko godina ga ne isporučuju. I neće ga nikad isporučiti. Neće. Nikad ga neće isporučiti. Jer država je, on će sigurno, ako ga isporuče, kažete, čekajte. Nisu danas na vlasti ti koji su mi platili, ali su bili ti koji su meni platili. Čovječe, ajde saberemo 2 i 2. S kojim parama je to on otišao preko? Pa ti da odeš u Novi Sad da provedeš 3 dana, pa ti treba 200 evra. Jel da? I ječe. Pa ti treba 200 evra. Da odem ja i Stare Pazove u Novi Sad, da bi prespavao 3 dana, da bi jeo i pio, treba mi 200 evra. Odakle njemu pare da on smesti i porodici, da se on smesti preko, šta je on odmah ga čekalo tamo, kriminalce, i mi te samo čekamo, evo, šta ti treba? Ne, brate, odavde, da tomu koliko treba, evo, izvoli, beži u 3 pičke materine. Jer kako su čekali, pazi, tu je prevara, što se tiče države, ti u to vreme, sada, 10 godina možda te drži u pritvoru i za 10 godina kod ne osudi morate pusti. Onda je bilo 5 godina. 5 godina, posle 5 godina morate pusti iz pritvora, ako te ne osudi. I oni su njih pustili, suđenje je toliko odugovlačeno da su oni njih pustili iz pritvora. I onda je advokat bio pametan i rekao, nemojte dolaziti na izricanje, smrdi mi nešto, dobiste veliku kaznu. Nisu došli na izricanje, ovi izrekli po 30 godina, 35 godina, oni preko. E dobro, nesreću ima ovaj jedan što je pao u Beču, posle su onog jednog ubili, kad je već krenulo. Ali prvi momenti kad su oni prešli preko, kad su oni otišli, pa nisu oni otišli sa 100 evra u džepu. Oni su otišli sa državni 1 milion maraka u ono vreme, brate moj, otišli su preko. Posebne su tu kanali koji da se prolazi, ali kad država nešto uradi i kad hoće da uradi, tu nema koda. To se neće otkriti nikad, njega neće isporučiti nikad. Niko nije jači od države ako država to hoće. Tako je, bravo, bravo. Mile, ovdje ćemo da napravimo jednu malu pauzu i ovaj razgovor vrlo brzo nastavljamo. Hvala, ostanite uz Kanal Fajter.